Jedan nemački general je rekao, dajte mi Srbe i osvojit ću ceo svet. A ja vama kažem, dajte mi ovih 10 parfema i znate šta ću osvojiti. Ćao, parfumski varijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Preživjeli smo 2020. Evo je 2021. Evo ga proleće i sada je vreme da skupimo sve komplimente koje nismo uspeli prošle godine iz očiglednih razloga. Hajde da krenemo. Znate kako kaže naš narod? Od birača nema dobrog ljubavnika. E, to važi upravo za ovaj parfem. On ne bira, on osvaja sve. Ja ga zovem majstor svih zanata, ali gospodar nijednog. Govorim o parfemu od brenda Chanel i zove se Allurom Sport O Extreme. Ja sam pričao o ovom parfemu na ovom kanalu, nema greške sa njim. Znači, to je bukvalno kao da uđeš u radnju i sad pitaš, dobar dan, da li imate slatke parfeme? Imamo. Da li imate sveže parfeme? Imamo. Da li imate neki dopadljiv parfem? Imamo. Da li imate, e, dečko, hoćeš da kupuješ ili me zezaš? Znači, to je bukvalno ovaj parfem. Svež, sladak, dopadljiv. Traje super, iz nekog razloga mi nije jasno, dosta ljudi mi je reklo u našoj grupi kao, e pa meni ne traje toliko dugo. E pa ako ti imaš problem, ja ne, meni traje parfem 6 do 7 sati, svaki put dobijem kompliment kada ga stavim, ali ako tebi ne traje, šta ti kažem, onda jedini spas jeste da probaš Parfum Pro, a to je preparat za produžavanje trajanja parfema. Ako si prvi put na ovom kanalu nisi čuo, imaćeš link na ekranu, pa ćeš vidjeti o čemu se radi. Trenutno sam sve rasprodao, za nedelju dve će biti nova tura, tako da moćete da kupite svoj Parfum Pro ukoliko vam treba, ali ukoliko ne, kao meni, ovaj parfem bombonica. Na mesto broj 10, Chanel Allurom Sport O Extreme. Parfem na mesto broj 9 nam dolazi od brenda Paco Rabanne, ali nije mi jasno šta bi Paco Rabanne da izbaci ovako dobar parfem, a naravno ne govorim o parfemu One Million. Ovaj parfem ja zovem kao moj brat parfemski koji kaže treba mi brate neki fan parfem, e ja kažem ovo je fan parfem. Govorimo o brendu, opet kažem Paco Rabanne, nije mi jasno kako su izbacili ovako dobar parfem, neočekivano, i parfem se zove Ultra Red. Man. Da, ovo što izgleda kao onaj skener kad glasate, pa ono kao da vide da li ste te glasali ranije, bukvalno tako izgleda bočica, ali miris je neodoljiv. Ovaj miris diže raspoloženje. Ja bukvalno kad se smorim, razumeš, kad mu uhvati depra, gajbija, puknem ovo u vrat i kao, loša slušća, kad uhvati me depra, puknem u vrat. Ne, nisam na to mislio, govorim i dalje o parfemu. A to jeste Ultra Red Man koji, kažem, diže raspoloženje odmah, a stvarno sad, bez zezanja, raspoloži me svaki put, zato što je njegova kompozicija, ma blagoslov. Znači, govorimo o kremastoj pomoranđi. Crvena pomoranđa jeste ono što je u vrhu parfema i ako mene pitate, znači, evo, najprirodnija kremasta pomoranđa, znači mogu odmah, šta bi Paco Rabanne izbacio jako prirodno je dobar parfem, znači, nije sintetika. Udahnem i kao u fazonu sam, brate, ovo je savršeno, razumeš, savršeno je, ali nakon toga ta pomoranđa se pretvara u kremasti sladoled od pomoranđe. Bukvalno, kažem, diže raspoloženje, sjajan je parfem. Što se tiče trajnosti od 6 do 7 sati, ja se opet ne žalim, ali opet kažem, jedina mana zašto se ovaj parfem nalazi na mestu broj 9, a ne više na listi, je zato što se više ne pravi, ne proizvodi se. Jedini način jeste ili da ga kupite na slepo, a već sam video par vas koji ste kupili, govorim o našoj Facebook grupi, ovde Viktor, koji ste kupili ovaj parfem i odmah kao, e, nije moja stvar, nije tako dalje. Nemojte kupovati na slepo, uđite u grupu, pitajte da vam neko natoči dekant od 5 ml, od 10 ml da testirate. Ako vam se dopadne, super, onda uzmite i kupujte bocu na slepo. Dakle, grupa se zove Parfemska zajednica, ovde Viktor, imat ćete link u opisu, a parfem koji je na mestu broj 9 jeste Paco Rabanne Ultra Red Man. I dalje mi nije jasno kako su izbacili ovako dobar parfem. Zamislite sledeći scenario. Znači, imate muškarca koji je onako nagruvan, ogromnu bradu ima, ima onako kosu, ne znam, vezanu u rep, kažem, nagruvan u farmerkama i tako dalje. I sad, kada biste pitali bilo koju devojku, kao, e, šta misliš o ovom, ona bi ti rekla, jao, fuj, baš je gadan, fuj. Ali zapravo,
Ono, ide kući, ima ga na fejsu, gleda mu slike i misli nas. Znači, kako ste zamislili tog lika, on ovako miriše. Parfem na mestu broj 8 jeste magija od parfema i verujte mi, otkriće za sve vas koji mislite da su dizajnerski parfemi, eto, kao, to su sve vodice, dajte mene nešto niš umetničko, inače bit će niš lista za proleće, ali ovo je zašlo u dizajnersku listu. Parfem na mestu broj 8 jeste Comme des Garçons Wonderwood. Ovo je san svakog lumber seksualca, to su ti muškarci koji imaju ono brade nagruvane i tako dalje, ili onih koji se osjećaju tako, jer ja nisam nagruvan, imam malo brade, ali brate, kad stavim ovaj parfem, ovo je perfekcija. Znači, Wonderwood. Wonderwood je parfem koji miriše na čisto drvo. Neće se dopasti, ja sam siguran, velikom broju vas na prvu loptu. Ni meni se nije dopao. I šta više, mislio sam da ovaj parfem traje 2 sata. Ovaj parfem je nešto najčudnije na svetu. Kada sam ga prvi put probao, trajao mi je 2 sata i mislio sam kao, čoveče, šta je ovo? Zašto svi hajpuju ovo kao jedan zavodnički parfem? Međutim, kasnije, kupio sam ga i stavio sam ga u polip, nisam ga ni koristio. Nakon 2 godine uzimam ja Wonderwood. Kao, čoveče, kako moćno to, znači, mistično, slatko, lepo miriše ovo drvo. Znači, ono što je muževno kod ovog parfema jeste čempres. To je ono što će dosta vas ugasiti, kao čekaj brate, neću da mirišem na četinare. Čempres, kedrovina i sandalovina, ta slatka. Ništa drugo, nema slatkih nota, nema ništa. Ovo je najmuževnije koliko može. Po mom odabiru, ovo bi bilo na mestu broj 1. Traje preko 10 sati, ubija, ali kažem, možda ga vi nećete osjećati jer ima tu prozračnu auru, jako vam se lako navikne nos na njega, ali ovo čini čuda. Znači, opet kažem, nije za neiskusne, ne preporučujem neiskusnima da koriste ovo, ali oni koji imaju parfeme, koji se razumeju, braćo moja, Wonderwood, to je to. Parfem na mestu broj 7 treba da bude vaš uvod u svet parfema za zavođenje. Ako niste do sada imali neki parfem za noćne izlaske, odnosno za situacije kada ćete biti u bližem odnosu sa devojkama, ovo je parfem sa koji treba da krenete, po mom mišlju, jer bukvalno je uzao sve što valja u najboljim zavodničkim parfemima i stavio ga u jedan. Nov je, tek izašao, tako da nećete mirisati kao niko. Unikatna kombinacija, opet, mene je oduševio za kratko vreme koliko sam ga testirao i mogu samo toplo da vam ga preporučim, opet, pogotovo ako ste početnici. Govorimo o parfemu Givenchy Gentleman Eau de Toilette Intense. E, ova bebica ovde me oduševila. Znači, miriše u isto vreme i sveže i slatko. Tako da opet kažem, ako recimo devojka voli slatke parfeme, dopašće se. Ako devojka voli sveže parfeme, opet će se dopasti. Tako da ne možeš da promašiš sa njim. A ono što se meni lično najviše dopada kod ovog parfema i što mislim da je čini savršenim za zavođenje, odnosno za početnike, jesu te njegove note. Kardamom, znači bukvalno omamljivač za devojke. Iris, puderasta nota, opet poznata iz starih Givenchy parfema, i u bazi zrno tonke slatkoća. Ja ne mogu da vam, znači ne mogu da vam preporučujem ovaj parfem više, pogotovo ako ste početnici. Ako je Wonderwood sa prethodnog mesta bio parfem za eksperte i ljubitelje, ovo je parfem za početnike, totalno drugi sektor. I opet kažem, probajte ga, idite u parfumeriju, nosite ga nekoliko puta i recite mi u komentarima kako vam se dopao. Na mestu broj 7, Givenchy Gentleman Eau de Toilette Intense. Ok, zaveli ste devojku pomoću Gentleman Eau de Toilette Intense i sad već imate ženu. Obogatili ste se, idete na jahti, vozite se sa ženom, na Mediteransko more, prelepo, duva vetar, sunce sija, uživancija. E, upravo tako miriše parfem, o kome ćemo sada pričati, na mestu broj 6, Acqua di Portofino Sale. Neverovatno, šta parfem može da napravi? Ovo nije toliko parfem, ovo je iskustvo, razumeš? Ti se zaista osjećaš kao da si na jahti, kao da si milioner, kao da je pored tebe, da ono što kažu, trofej žena, prelepa, prezgodna i tako dalje. To iskustvo koje tebi ovaj parfem omogućava da imaš sa praktične strane, ok, ti uživaš u tom parfemu. Ono što mi se dopada jeste što i drugi vole ovaj parfem, znači njegov mirisni trag je jako lep. Jako lep, toliko da miriše, opet kažem, sveže i slano. Zaista miriše kao more, ja nemam šta da pričam o notama u ovom parfemu. On miriše kao more, tako da imaće trajnost od jedno 6 sati, tako da
mi je to super, jer imam parfem koji je skuplji od ovog, koji traje 48 sati, isto miriše, ali počne da me davi nakon 8 sati, neću da mirišem kao more. 100 godina, 6 sati mi je sasvim dovoljno za sve prilike, tako da Acqua di Portofino Sale radi, tako da palac gore za njega, opet kažem, meni se dopada, uživam da ga nosim, osvežava, bela košuljica, ovaj parfem i pičim u grad. Parfem na mesto broj 6, Acqua di Portofino Sale. A sad ulazimo u top 5 listu, znači ovo je ekipa koja ki... Izvinjam se, zvoni mi telefon. Halo? A, iz budućnosti zovete? Da, da, da. Šta kažete, koja je kod vas 2056? Da, otkud znate, da, stavio sam ovaj Hermes H24, naravno sam ga stavio na prolećnu top listu, šta mislite? Pa znam, znam da je ovo, znači ja kapiram da ljudi 2021. neće ukapirati ovaj parfem, ali naravno, iz vaše perspektive ovo je hit. Šta kažete, svetski bestseller već 30 godina? Znam, ništa, znate kako, ukapirat će ovi ljudi kad tad. Ajde, snimam klip, ajde čujemo se kasnije, ajde. Oh. Ako ste putnik iz budućnosti, onda ćete razumeti ovaj parfem. Ako živite u sadašnjosti, postoji šansa da ga ne razumete. Parfem je budući kralj. Parfem nam dolazi od brenda Hermes, pravilno se tako izgovara, i zove se H24. Ovaj parfem je generisao neverovatan hype. Zato što Hermes izbacuje parfeme jedanput u 10 godina, u 15 godina. Nakon čuvenog Terea pojavio se ovaj parfem. Ovaj parfem je idealan za proleće. Volim ga, obožavam ga. Skoro sam ga uzeo opet da ono mi ortak iz inostranstva. Nažalost, ne može da se nađe ovaj kod nas u Srbiji, ali opet kažem, uđite u našu Facebook grupu, pitajte da vam neko sipa 5 ml, 2 ml, samo da ga probate. Ovo je nešto neverovatno. Govorim o herbalnom parfemu pre svega, znači miriše biljno i sveže. I ono što sam izvalio jeste da kada ga stavim na sebe, osjeća se nota lavande, žalfi, onako neverovatan je. Kao da su uzeli tri parfema, to su recimo Dior Fahrenheit, Lanvin de Lhomme i Sauvage. I znači tri najjača parfema ikada stavili u jedan parfem, to je ono što dobijate s ovim parfemom. Opet kažem, probajte ga, ukoliko ste u prilici, probajte ga. Nažalost, ne mogu u parfumerijama, ja sam siguran, evo kažem sada, znači, u budućnosti, osim ako nam ne dođu vanzemaljci sada za leto ovaj, na planetu, ali u svakom drugom scenariju, ovaj parfem će biti bestseller u godinama koje dolazi, svi će ga obožavati. Kao što niko nije razumeo Terre d'Hermes u 2006. godini, tako će slabo ko i razumeti ovaj parfem sada. Ja tačno osjećam, tačno znam šta čini dobar parfem i to što mogu vama da preporučim. Znači, ako ste u inostranstvu, obavezno probajte ovaj parfem. Ako ste u Srbiji, šta da vam kažem, braćo moja srpska, probajte u dekantima. Dakle, miriše kao neki sveži, moderni aftershave, perfekcija, za posao ljudi, znači, pogotovo vi koji ste zaposleni, koji sad idete i tražite parfem za kancelariju. H24 na mestu broj 5. Parfem na mestu broj 4 prosto miriše šmekerski. Znate kako ga ja zamišljam? Zamislite sada ste u kancelariji i sad imate ovaj jednog lika koga prosto žene vole. Obožavaju ga, uđu u kancelariju, odmah sve ustanu da ga pozdrave, da mu skuvaju kafu, da mu se jave, da ga pitaju kako i tako dalje, a ti sediš za stolom, zoru si, brate, šta radi ovaj čovjek, kako ovo radi? Mesecima ću ga na pauzi pa ću da ga pitam šta radi i kako dalje, pa ćemo da vidimo. I zaista, dođe pauza, ti kao, e, burazoru, kao, ajde, dođi, kao, da pitam nešto. Ovo na pauzi, ti piš, brate, šta radiš, objasni mi kako. I ti kaže, druže, Diorom 2020. Ja sam rekao, ovaj parfem će biti budućnost. Kada je izašao, dosta njih je reklo, ma daj, nije to to. Ovo je to. Ovo je parfem koji devojke vole iz mog iskustva, iz iskustva ljudi koji ga imaju i tako će samo da se nagomilava i nagomilava i sve više ljudi će da ga ima i sve više ljudi će vam reći isto što i ja. Ovo je nepogrešiva, citrusno-drvenasta kombinacija. U otvaranju bergamot, što je uglavnom klasika u parfemima, ali kada Dior odradi bergamot, to ne može se porediti sa drugim parfemima. Zaista, znači, novac koji daješ, vrednost dobijaš za taj parfem. Prelep, prirodni bergamot, znači mogu da prskam moj parfem do sutra, razumeš? Ne para nos uopšte, prelep je. Tako da, iz tog ugla je, znači, meni je izuzetno prijatno da ga nosim, zato što kažem, citrusni, drvenasti. Drvenasta nota, po mom mišljenju, jeste kedrovina koju najviše osjećam. To je muževna nota, opet, s kojom ne možeš da pogrešiš. Vrlo prost parfem, nema detalja koji ga komplikuju i zbunjuju, prosto radi posao.
ne moram više da pričam o ovom parfemu. Na mesto broj 4, Dior Homme 2020. U davno vreme bila je jedna igrica na kompjuteru koja se zvala GTA Vice City. Neki od vas možda znaju, neki možda ne, nebitno. Ukucate šifru i sve devojke idu ka vama iz nekog razloga, ništa, samo tu uzmu i šetaju se oko vas. Ovaj parfem je bukvalno šifra da krenu devojke da vas njuškaju, da vas prate, ja ne mogu da vam opišem. I svaki put kada se sretnem recimo sa nekom komšnicom, drugaricom, koleginicom, stavim ovaj parfem, znači mi se zagrlimo da se pozdravimo, to nije samo zagrljenje, nego ona zagrli me i neće da me pusti i krene da me njuška, njuška, njuška svaki put. Prošle godine, ove godine, ta stvar se ne menja. Zbog toga je ovaj parfem, po mojom mišljenju, idealan za intimne situacije, pogotovo ako želite da se dopadnete, kao mirisno, naravno, mirisno se dopadete devojci, ovaj parfem će odraditi taj posao. Zanimljiva činjenica, evo sad me sreo jedan pratilac ovaj dok sam snimao klip, Dimitrije mislim da se zove, tako da pozdrav za tebe, bio je sa devojkom i imao sam, rekao, parfem, rekao, ajde, znaš, kao, obnovi se, stavi ponovo, refrešuj se sa parfemom i njegova devojka je birala i ništa. Ja sam kao predložio, kao evo, Narcis Rodriguez, Blue Noir, Eau de Toilette Extreme parfem na mestu broj 3 na ovoj listi. I njegova devojka kao u fazonu, da, to je to, to je to, to taj hoće da mu staviš, ja sam u fazonu, okej, lepo se provedite. Tako da, stvarno, parfem sa kojim nikada neće omanuti, razlog što ga stavljam na ovu listu, zato što ovoliko visoko, zato što je, probajte ga, radi čuda, znači miriše kao muška, kremasta pomada, ali koja oduševljava, znači, nije oštar parfem, krajnje upeglan. Ono što mi se jako dopada kod ove Extreme verzije je što u tvaranju ima prelepu notu mandarine, za razliku od Blue Noir Eau de Parfum, koji sam pominjao ranije u listama za proleće. Znači, još je svežiji, po mojom mišljenju, još bolji. Obožavam da ga stavljam. Svaki put kad kažem, recimo, evo, koji ti se dopada kad, recimo, dam nekoj devojici da bira gomilu njih, uvek izaberu ovaj parfem. Zbog toga, opet kažem, uvek radi posao, probajte ga, nemojte meni verovati. Na mesto broj 3, Narcis Rodriguez, Blue Noir, Eau de Toilette, Extreme parfem. Nosio sam ga 3 puta i 3 puta sam dobio kompliment. Wow, šta je to? Ljudi, ja imam 300 parfema, stalno nosim druge parfeme. 3 od 3, znači on je, ja bih rekao, MVP. Znači ono što kažu, najznačajniji igrač utakmice. Govorim o parfemu novom, koji je opet izašao bukvalno pre par meseci. To jeste Armani Code Eau de Parfum. Čuveni Armani Code. Armani Code, koji je izašao 2000-ih, napravio je nenormalno čudo, jer ga devojke obožavaju, svi muškarci su ga samo zato i kupovali. Zaista, znači, neverovatan parfem. Međutim, nije više toliko potentan. Nije više to što je nekada bio. Ovo ne samo da je moćno kao što je on nekada bio, nego je i još bolji, i još kremastiji. Ono što treba da znate miris na ovom parfemu, jeste da ima slatko-zrno tonke i kožu. To je to. Nemamo mnogo komplikacije, jednostavno, suštinski, jasno i kida. Ono što primećujem kod ovog parfema, zašto ga posebno izdvajam, znači prvo, zašto, znači 3 od 3, brate, gde ćeš bolje, razumeš, 3 trojke ubo, 3 pokušaja imao da šutira, a ovaj parfem je malo puderasti, malo me podsjeća na Prada Luna Rossa Carbon, ne, Prada Luna Rossa Sport, koji obožavam, koji znate da se više, nema ga kod nas, ali je jedan od najboljih parfema, ikada, po mom mišljenju, ima tu njegovu kremastost. Armani Code Eau de Parfum. Probajte ga. Samo ga probajte. I to je to, braćo moje parfemska. Došli smo do samog vrha. Parfem na mestu broj 1. Ne može mu niko ništa. Sad ću da vam kažem nešto, ali opet nemojte me shvatiti pogrešno. Znači, ovaj parfem, pa 10 mesta prazno, pa ova lista koja je bila do sada. Ne kažem to da umanjim važnost ovih parfema koje sam vam sada pričao. Hoću samo da vam istaknem koliko je ovo moćan parfem. Retko koji bre parfem može da priđe onome što će ovaj parfem uraditi. Za sve prilike. Sve prilike. Sa sve tipove devojaka, znači da vole koje god parfeme, ovo će odraditi posao. Koje god ti parfeme da voliš, odradit će posao, dopašće ti se. Blag, upeglan, ovo je magija. Dami i gospodo,
Na top listi za proleće za 2021. godinu prvo mesto dobija Prada Carbon. Prada Luna Rossa Carbon, da mu kažemo i puno ime. Sada vam pričam. Za intimne situacije, ček. Za dejtove, ček. Za kancelariju, ček. Za izlaske, ček. Za tokom dana, ček. Navedi koju god situaciju, ček. To je to. Prelep parfem, ublendan. Ja osjećam lavandu, znači tako blaga, upeglana lavanda i naravno Ambroxan, koji je pozajmio zajedno sa ostatkom nota od ćaleta svih parfema, da se ne lažemo, Dior Sauvage, Dior Sauvage Eau de Toilette. Ovo je, opet kažem, znači njegov burazer, pre bih rekao sin, ali mnogo blaži, mnogo jednostavniji za nošenje. Ovo možda staviš bilo kada. Sauvage ima jako izrazitu biberastu notu, tako da ne možeš uvijek da ga staviš. Ovaj parfem stavim i svet je tvoj. To je ono kako ja doživljam. Uzeo sam bocu od 150 ml zato što sam znao da ću ga nositi uvek. I tako, to i vama preporučujem. Uzmite što veću mililitražu ako ste u prilici. Prada Luna Rossa Carbon. Znači, kažem, ovaj parfem, 10 mesta prazno, pa ostala lista. Nemojte mi verovati, ljudi. Idite u parfimerije, probajte, ne znam, od ortaka, nek vam sipa malo dekant u grupi, kako god. Probajte ovaj parfem. Ako nemate ovaj parfem, čak i vi koji imate skupe niš parfeme, braće moja, propuštate. Tako da, eto, to je bilo to što se tiče ove liste. Nadam se da vam se dopala. Ukoliko jeste, obavezno razvalite like dugme. Biće još parfema, biće još klipova. Svake nedelje izbacujem po dva klipa. Obavezno kliknite dugme subscribe da biste pratili ono što ja radim. A ako imate još neke preporuke, stavite ih u komentare ispod za vašu parfemsku braću da vidite šta je još to dobro za proleće iz vašeg iskustva. Ovo je bila moja preporuka. Vi sad idite i probajte, testirajte, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ja sam Viktor. Ćao. Znate kako kaže naš narod? Od birača nema dobrog zubavnika. E, to važi za ovaj par. Ne mogu da izdržim.